Ovo je rampa na Krupačkom putu. Ovo je jedna od rampi koja uznemiravaju Piroćance skoro svakodnevno. Ljudi koji ovde prolaze kažu da u poslednje vreme se veoma često kvari. Sada je 11:46. Ja ću sačekati ovde jer sećam se da oko 12 ima voz. Ljudi prolaze obazrivo jer se više ništa ne zna. Na našem portalu videli ste ono što sam snimio danas. Pre nekih 15 minuta na železničkoj stanici. Pročitali ste, verujem, i to da su nam iz policije rekli, i to ljudi iz vrha, da tako kažem, da se ovih dana rampa često kvarila, da se i juče kvarila, da videli ste sinoć po mraku rampa podignuta, a vozovi prelaze. Ovo je još jedno moje javljanje. Moja poruka odavde da budete oprezni kada prolazite. Ovde prolazi dnevno veliki broj